Tebe ti se radova blagodatna, sekoja tvar. Angelski od sobor i čovečki otrod, osveten hramu eraju slovesen. Devstvena pofalbo, od koja Bog se voploti i stana mladenec, ko je naš Bog predvekovite. Zašto tvoja tavna trešnostja napravi prestol i otrobata tvoja poširoka od nebesata. Tebe ti se raduva blagodatna, se